namero dođo u veliki grad. Ostaje za mnom moje rodno mesto, na rastanku majka grlila me dugo. Čuvaj se sine i piši nam često. Na rastanku majka grlila me dugo. Čuvaj se sine i piši nam često. Probali smo sve proizvode koji su bili večeras ovdje na repertoaru i možemo dati neku našu konačnu ocenu. Imali smo 6 proizvoda na repertoaru i za svaki bar po nešto da kažem. Najveću ocenu je dobila naravno šunka, kod koje ne treba ništa menjati i koje je na skali od 1 do 10 dobila najvišu ocenu 10. Divlja kobasica, ne bih tu mnogo komentarisao, samo mislim da po mom skromnom mišljenju može tu još dosta toga da se radi i dajemo ocenu 7. Slanina je po mom ukusu neslana malo, ali dobra, jaka osmica. Krvavica također po meni malo neslana, ali dajem jednu ocenu više iz razloga što želim da se i naredne godine proizvede, jer ja jako volim taj proizvod. Želim da se proizvodi i dalje. Moji kolege su rekli da možda treba dodati malo bibera, ako se uopšte biber dodaje. Dakle, 9 je na 9 na staklene noge, jer treba tu raditi još malo. Kavurma je jako neobična, posebna, jer ja sam iz nekih drugih krajeva navikao sam neku drugačiju kavurmu, malo drugačije boje, drugačijeg sastava. Živjeli momci, drugačijeg sastava, tako da je ovo jedan jako neobičan sastav kavurme, ali podržavam, dobra je, fina. Ocena? Malo neslana, ipak moram da kažem, jer to je neki moj ukus, ali ocena 9. Evo, ovdje lepo piše 9. Kobasica obična. Stigao sam već da, znači to je 6. proizvod. Kobasica obično najviše volim. Jako mi je žao što tu moram da dam najnižu ocenu. Što se tiče obične kobasice, znači ne one divlje, nego obične. Pa čuli neka ziga. Tu je možda dobro probati sa malo širim crevom, znači probati malo proširiti crevo i povećati ovaj fi, možda sa nekih 2,5 na 3,5 cm. Dodati malo više belog luka, ako uopšte ide beli luk. Dodati neku možda tu papričicu, jer to je već stvar ukusa. Ali iz razloga što ja jako mnogo volim ovaj proizvod i on mi je najomiljeniji od svih koji sam ovdje probao, ja ću njemu dati najnižu ocenu, isključivo zbog razloga što želim da se ovaj proizvod unapredi i da naredne godine bude što bolji, tako da ovom proizvodu dajem ocenu 6, jer očekujem naredne godine jedan veliki plus, jedan veliki bolji proizvod i ovako jedno, što bi mi rekli, užitak za sve nas ovdje koji smo prisutni najviše. Veliki
Pozdrav za Mirmana i ekipu, živjeli. Ja bih se to složio sa mojim drugom Aleksandrom, da je ovo što je pripremljeno jedno od najizvrsnijih, kako se kaže, jednih predstavnika naših kraja, zato što je ovo tako dobro i tako je nešto što prikazuje prave osobine, pravo lice onoga što možemo mi da učinimo za našu sredinu, ali da pređem na stvar. Pojedinačno, odakle je krenulo? On je krenuo od ovog mesa, ovog čistog mesa, znači to je nešto što bih se ja složio tim nešto najsavršenije što sam ikad probao, ali eto, ja bih zamolio da se proba manje soli. Znači koliko god to bilo dobro i za piće i za sve, ali siguran sam je bilo prijatnije kad bi bilo manje soli. Inače generalno je odlično. A drugo po redu je divljačka kobasica, tako zove. Divlja kobasica, da. Eto, zato što je meso interesantnije i možda zato što je bolje spremljeno od ove obične kobasice, zato što neko čini mi se da je svežije. Možda se radi o tome što ova domaća kobasica više sušena, možda više masnija ali generalno ili možda zato što je ovo divljač, otko znam mislim, ali generalno niko čini se ima više šmeka. Ova obična kobasica je također dobra, ali potiče više na kulen, tako da ja bih to više razmatrao ne kao kobasicu, nego kao kulen. A ako je kulen, onda mislim bi trebalo da bude malo iztegnije i veće i sve. Što se tiče slanine, slanina je odlična. Slanina je slanina i to je tu, nema šta da diskutujemo o slanini, ona je dobra. Kulen i krvavica. Krvavica samo. Ne kulen, ne ovo kako se zove, kavurma i krvavica, da, kavurma i krvavica. Kavurma je dobra, kavurma je odlična u stvari. Ne znam, ajde da ne pričamo o kavurmi jer ja generalno volim začinjene stvari. Kavurma jeste začinjena, možda bih ja u stvari još više začinio. Ali generalno dobro je, mislim to je vaš stil i to je sve u redu. Što se tiče krvavice,